te jedinu mogućnost da vidim svoju baku. To nije bila moja želja. Ako ste znali da greši, zašto ste je poslušali? Zato što sam je toliko volio. Da bih sve učinio za nju. Ona je znala da se ja ne slažem s tim. Svaki dan je iznova tražila da joj obećavam da neću nikome da kažem. Kad bi moje reči ne bi zvučale dovoljno uverljivo, upozoravala me, pretila da će samo ako posumnja da sam rekao tebi ili Mariji istoga časa da sebi oduzme život. Sofija, ona je znala da bi vi došli do nje da ste znali da nema toga ko bi vas u tome sprečio. I stalno je ponavljala isto, sve dok je mogla, dok je bila pri svesti i razumu. Nadam se da me dovoljno voliš. I onda kad izgubim svest, da nećeš dopustiti da me moja deca vide ovako, kad već ti možeš. Rekla je, ako to uradim, onda je pogrešila. Onda ipak nisam onaj kakvi me smatra. Jer muškarac koji je najveća ljubav njenog života, to ne bi uradio. U času kada mi je rekao Zomi, mrzela sam ga iz dna duše. Bio mi je kriv za sve, za njenu smrt, za sve. Shvatila sam brzo da on nije ništa kriv. Da je njemu najteže uz to što je gledao kako mu voljena žena umire pred očima. Svoju patnju i bol nije mogu da podeli ni sa kim. Rekao mi je da je bio spreman da pogazi obećanje zbog mene i Marije. Ali se plašio da bi Natalija tada zaista digla ruku na sebe. Nažalost, ja uopšte ne sumnjam u ono što govorite i verujem da je takva bila i do samog kraja. Znate, ona nikada nije dozvoljavala da je se neko meša u život. Čak i kada greši, do samog kraja je istrajala u svojim odlukama. Bio sam ubeđen da me blefira. Zato sam se i povinovao njenoj želji. A na kraju, kad je ostala bez razuma, kad je retko bila pri svesti, od tada, to je moja krivica. Tako sam ja odlučio i tu se slažem s Natalijom. Ne bih ni ja voleo da je vidite takvu, da vam ta slika ostane najsnažnije urezana u sećanju. Ne zameram vam ništa, doktore. I oprostite što sam onako planula. Plašio sam se da će tvoja reakcija biti još burnija. A i oko ovoga smo se svađali. Zamolila me da joj pomognem da reši pitanje testamenta. Ja sam rado prihvatio, ali pod jednim uslovom. Da mene u tom testamentu ne bude. Zašto, molim vas, doktore? Pa vi znate da je ona mene i moju majku obezbedila za čitav život. A sa vama je provela prekrasne trenutke i bili ste sa njom do samog kraja. Pružila je ona meni još i više. I to je sve što sam želeo. Trebalo je vremena da to shvati i prihvati. Vidjet ćeš i sama. Sve je veoma jednostavno.